nemaš dinara u džepu, ili kuna, ili bilo čega u kojoj god državi da se nalaziš, jednostavno nemaš para. Nisi jedini koji se nalazi u ovoj situaciji, ja sam se nalazio u ovoj situaciji i 99% ljudi koji gleda ovaj video se nalazi u toj situaciji, zato i gledaju ovaj video, tako da, pre svega, nemoj da se brinaš, sve je okej, nećeš umreti, nemaš dinara, ali u ovom videu ću ti pokazati korak po korak kako da zaradiš pare i šta bi ja uradio sad da imam 0 dinara u džepu kao što sam imao pre godinu i po dana i šta sam uradio da bi promenio sebi život. Tako da, to sam naveo ovde u 4 koraka, sada ću ih proći jedan po jedan. Znači, prvi korak je da ti moraš da prihvatiš činjenice. Znači, ti moraš da prihvatiš činjenice da ti nemaš para, da nećeš dobiti na lutriji, da ti neće milion dolara pasti sa neba, da tvoj ćale nema zaštekan štek u podrumu koji će da ti da, znači, nemaš para, niko ti neće doći da ti pomogne. Jednostavno, u toj situaciji moraš to da prihvatiš, niko te neće spasti i 99% ljudi jednostavno nije briga i boli kurac što ti nemaš para. To je jednostavno tužna istina, tako je. Znači, tvoje drugare je briga, 99% ljudi je briga, neće ti niko pomoći. Znači, moraš sam da se snađeš i moraš sam da promeniš sebi život. Sada, kada si to skapirao, znači, jako je bitno da to utuviš sebi u glavu, da ti, niko ti neće doći da ti pomogne. Znači, moraš sam da se izboriš i moraš sam da kreneš nešto da radiš. Znači, moraš da nekako postaneš vredan, da dobiješ neku vrednost. Jer ti sad, kao ti, ne znaš ti šta da radiš, ležiš kući, nemaš pojma, nemaš para, jednostavno život ti ne ide tokom kojim ti želiš da ide, zato što jednostavno nemaš nikakvu vrednost. Drugi korak je onda da naučiš high paying skill. Znači, prihvatio si sebi da jednostavno ti je trenutno, ne vrediš ništa na tržištu, ne možeš da zaradiš pare, ne znaš ništa što drugi ljudi ne znaju što bi moglo da donese pare, jednostavno prihvatio si to. Znači, ne znaš jednostavno. Sljedeći korak, kada si to prihvatio, je da promeniš to, znači da naučiš nešto, da naučiš neki high paying skill. High paying skill je jednostavno neka veština koja se radi, koja donosi novac. Znači, sad, to može da bude online veština, to može da bude i neka veština ovako, s rukama, nešto, da si neki sportista, da igraš košarku, to je isto veština. Ono što ću ja sad da prođem u ovom videu je online veština. Znači, high paying skill, trenutno sve ide sve više i više online, pogotovo posle korone, znači svi su skapirali, ok, moram da imam online, moj biznis mora da se širi na online stranu, znači ne mogu samo da imam svoju prodavnicu i da ne radim ništa online, znači mora da se ide online i sve više i više biznisi gledaju da idu online, tako da dosta prilike ima online. Koji su to high paying skillovi koje vi možete da naučite, koji mogu da vam donesu dosta novca u online svetu? To su Facebook reklame, Instagram reklame, TikTok reklame, website design, social media management, to je video editing, to je email marketing, to su tako neke stvari, znači ima ih mnogo, sada sam naveo samo par, i to su jednostavno stvari koje čine jednu social media marketing agenciju. Tako sam, na primjer, ja počeo prošle godine, odnosno pre godinu i po dana, sa 0 dinara u džepu i počeo sam da učim ove veštine jednu po jednu, jednu po jednu. Znači, jednostavno, išao sam korak po korak. Prvo sam naučio Facebook reklame, pa sam naučio Instagram reklame, pa sam naučio website design, pa sam naučio social media management. Znači, jednostavno, to su neke stvari koje se plaćaju mnogo online i jednostavno vrede. Vrede. I kada vi te stvari naučite, vi ćete imati nešto što vredi. Znači, posvetite se, ljudi, imate, da ne ispadne sad promovićem samo svoj kurs, ali imate moj kurs gde učim ove stvari. Imate kurs od Marka Deletića za marketing, imate milion kurseva koji nisu toliko skupi. Znači, za 27 eura mesečno, realno svako to može da izdvoji sebi i da nauči nešto novo. Znači, toliko košta bukvalno jedna malo skuplja večera. Tako da, možete sigurno da priuštite sebi da naučite nešto, uložite u svoje znanje, potrudite se oko nečega. A ako baš niste u situaciji da ništa date, imate i na YouTube-u da naučite, preko Google-a, potrudite se, znači ukucajte kako se rade Facebook reklame, kako ovo, kako ono, naučite nešto. Onda ste vi, skapirali ste, znači sada da niste vredili ništa, odnosno niste imali ništa što vredi, sada kada ste naučili jedan high paying skill, jedan ili više njih, imate nešto što vredi, imate neko znanje, znači imate nešto što ljudima treba, biznisima trebaju Facebook reklame, trebaju im Instagram reklame, treba im website design, imate nešto toga, sad imate to. Sad sljedeći korak kada imate to, znači imate neko znanje, sada već vredite nešto. Sljedeći korak je da ljudi drugi saznaju i ti biznisi saznaju zapravo da vi to znate. Znači, neko mora da zna da vi to znate. Neko, mora neko da čuje za vas, da vi znate da se bavite tim stvarima. Znači, ne možete sad vi samo da znate nešto i ok, ja sad znam to, ali opet mora neko da zna da vi to znate, da bi vam se neko, da bi vama neko dao novac da vi to odradite za njega. Kao što, na primjer, ja. Znači, ljudi preko TikToka, tu sam počeo,
znaju da ja znam da zarađujem pare online. Znači oni znaju, ja da nisam sebe stavljao na tržište, oni ne bi znali ko sam ja. Znači ja, vi morate sebe da bacite na tržište, znači to je sljedeći korak. Izađite na tržište, znači morate da probijete taj strah i da izađete na tržište. Postoji mnogo načina kako da izađete na tržište, kako da ljudi čuju za vas, ali na primjer krenut ćemo od tri osnovna načina kako da ljudi saznaju za vas, a to su networking, branding i hladan outreach. Networking, to je znači, vi sad znate, recimo da uradite website design, lupiću, website design. Vi kažete vašem ćaletu ili majci, mama, ja znam da uradim website, da li ti znaš nekom ko možda treba website? Znači, da li imaš neko drugarija, pričaš svojim drugarima, ok, počeo sam da radim ovo, znam da radim website, e, znam ja ovog, trebam mu website, e, ok, e, moja koleginica s posla, njen muž ima biznis, treba mu website. Tako to je networking, tako se dobijaju klijenti preko networkinga. Ok, na početku ste, tako se najbrže, znači napravite listu ljudi koje znate, ko može možda da zna nekog kome treba to što vi imate, i idite po listi, javite se tim ljudima, govorite mi, ja počnem da radim website design, da znaš samo ako slučajno imaš nekog, ili kad ste u kafiću s drugarima, je, kupio sam kurs od Aleksa Jovanovića, naučio sam da radim website, da znaš samo, posjećam se taj drug sam, javite, e, imam ovo ko, zna, treba mu website, znam da ti to radiš, to je networking. Sljedeća stvar je branding. Branding je malo komplikovaniji, odnosno nije komplikovaniji u stvari koliko ljudi jednostavno neće da se eksponiraju. Znači jednostavno branding to je ovo što ja radim, ja sad snimam YouTube klipove o online zaradi, snimam TikTokove o online zaradi, na Instagramu stavljam klipove o online zaradi. Jednostavno to je ono što dosta ljudi jednostavno neće da radi, neće da se eksponira, to ne morate da radite ako nećete, jednostavno neki ljudi nisu za to, ja hoću da se eksponiram, hoću da što više ljudi zna čime se ja bavim, da bi meni dolazili klijenti. Jer ja ujedno sad ljudi znaju da se bavim online zaradom, pa mi se javljaju, hoće da kupe moj kurs. Također, ljudi znaju da se bavim social media marketingom, da imam svoju agenciju. I onda mi se javio mi se pre neki dan neki doktor, kao je, Aleksa, čuo sam da ti radiš sa doktorima reklame i da radiš social media management. Zainteresovani smo. Znači, ima milion takvih prilika gdje preko brandinga, vi u stvari, ljudi se javljaju vama. Naprimjer, sad vi, recimo, izabrali ste, opet izabrat ću website design, sad vi kačite, na primjer, na TikToku i na YouTubeu kako napraviti dobar website, kako uraditi dobar website, kako da to se bude lepo složeno, kako da to sve ima smisla, kako da funnel vodi kupca, da kad on vidi to, da ga to vodi jednostavno tu, na tu stranicu, kako kad on klikne to dugme, kako da ga to odvede na tu stranicu. Znači, jednostavno pravite takve klipove gdje edukujete ljude o tome besplatno, znači, kroz te neke kratke TikToku ili kroz YouTube snimke kao što je ovaj, jednostavno vidjet ćete, ljudi će nakon nekog vremena sami da počnu da se vama javljaju, da ih naučite još o tome. Tako da, treći korak je hladan outreach. Najbitnija stvar i ovo 99% ljudi mora da radi na početku, zato što tako jednostavno stavljate sebe na tržište. To je kada se vi javljate sami ljudima koji nikada nisu čuli za vas. Naprimjer, ja sad odabrao sam, opet ću da izaberem website design, sad ja moram da saznam kome to može da treba website design. Odem na Google, ukucam, kojim to biznisima treba website u 2022. godini? Znači, ko to može da njemu trebaju moje usluge? Ukucamo to na Google, vidimo šta nam misli, malo tu istražujemo, vamo tamo, to je možda sat vremena istraživanja, ok, izabrat ćemo jednu grupu ljudi kojima treba website, recimo, sad ću lupiti, stvarno nisam uradio nikakvo istraživanje da znate, ali uvijek biramo ovaj primjer, recimo restoranima treba dobar website. Ili restorani imaju tu neku grešku u websiteu koja većina njih ne primećuje, a ti si pročitao u tom artiklu i koja je ta greška i sad ti možeš to njima da ponudiš da im ispraviš. Ajde, nek nam bude to primjer, znači restorani. Sada ti moraš da nađeš vlasnike restorana i da im se javljaš. Znači, kako sad ti da nađeš vlasnike restorana? Ja uglavnom učim ljude da to ide ili preko društvenih mreža ili preko e-maila. Ako ljudi odete na Facebook, ukucate u search restaurant owners, enter. Idete na people, enter. Idete na lokaciju koju ćete izaberete, enter. Izađe vam lista vlasnika restorana. Javljate im se, šaljete im poruke. Onda idete možda na restaurant owners, pa idete na Facebook grupe. Uđete na Facebook grupe, u grupama možete da vidite, ok, ovaj vlasnik restorana, sad ćemo pošaljem poruku, ovaj. Šaljete tako, recimo nekih, za 2-3 sata vi možete pošaljete oko 100 poruka dnevno, što nije malo. I vi već u roku od mjesec dana ste poslali preko 3000 poruka. Ako ste izabrali dobru grupu ljudi koji ste napali, znači ako su restorani, ako njima stvarno, ako su radili istraživanje na Google, vidjeli ste da restoranima stvarno treba website, onda vi ćete na 3000 poslatih poruka dobijati otprilike između 3 do 5 do 7% pozitivnih odgovora. Znači dobijat ćete ljudi koji su zainteresovani. I tu ćete puniti nekako te, to je kao da kad sadite drvo, znači bacate semenke ovako i onda lije kiše, onda sad čekate da poraste drvo. Tako vi sad isto bacate semenke i sad gledate da zatvorite nekog klijenta da izraste drvo. Neće od svih njih da izraste drvo, ali nekog hoće. Znači imate tu u konverzaciji ste sa recimo
na 3000 poslatih poruka, da kažemo da je bio to najgori mogući slučaj 3%, to je recimo u konverzaciji ste sa negde recimo 90 biznisa, ako sam dobro sad izračunao, valjda jesam. Ovo, znači sa 90 biznisa, od 90 biznisa možete da zatvorite, ja mislim, barem, da kažemo, 2, 3 do 5 njih. To je okej okay za početak. Realno, na početku ste morate malo da naučite kako to sve ide i to nas dovodi do glavne stavke, a to je da naučite da prodate svoje usluge. Čitajte knjige o prodaji, edukujte se na YouTube-u o prodaji. Znači, sve što možete da naučite o prodaji, naučite. Znači, jednostavno, vi morate onda, kada imate ljude koji su zainteresovani za vaše usluge, sledeći korak je da vi njima dokažete da je to zapravo ono što njima treba. Znači, oni su zainteresovani, da, treba mi website, ali kao, nisam siguran kako će to meni da pomogne. Znači, kako će to realno meni da dovede još mušterija. Možeš moliti da mi objasniš. Sada, na vama je da vi to njima objasnite na taj način da njih natera da kupe. Znači, to zavisi od vaše ponude, znači koliko naplaćujete, izaberite cenu, pogledajte takođe koliko ljudi za tu uslugu koju vi nudite, koliko ljudi na vašem tržištu to naplaćuju. Pa onda na osnovu toga smislite neku svoju cenu, smislite neku svoju ponudu koja je bolja od tih drugih. Tu je ono da morate malo da upalite mozak, znači, ali to svako može. Znači, upalite malo mozak i razmislite malo, ok, moja ponuda je bolja od njegove, zato što, na primjer, meni će klijent da plati pola sad, a pola kad je website gotov i kad je klijent zadovoljan, a njemu će da plati sve unapred. I onda možete da ga razumete, znači na taj način možete nekako da dobijete tu, da uđete u tu rupu u marketu i da jednostavno napravite neku ponudu koju drugi ljudi ne nude i na taj način možete da privučete mušterije sebi. Je li tako? Znači, sada u konverzaciji ste sa 90 vlasnika biznisa. Vi njima nudite vaše ponude, testirate različite ponude, provalite posle 90 konverzacija da ova ponuda radi najbolje. Znači, primjer, znači ponuda pola sad, pola posle, funkcioniše najbolje. Sljedeći mjesec ponovo pošaljete 3000 poruka, ali ovog puta od 90 konverzacija već ste 10 ljudi dobili, zato što znate da ta ponuda bolje funkcioniše od ove. I tako, i tako. I nakon toga vi ćete doći u situaciju da već morate da gradite svoj tim, da imate previše posla i da više ne znate šta ćete s tim. Dosta ljudi se jednostavno zadovolje, znači jednostavno dođete do tog nekog, recimo, 2-3 hiljade mesečno, to je realno dovoljno dobro za Balkan, za naše tržište, za život ovde, to je i više nego dovoljno. Ali dosta ljudi se tu zasiti, što je skroz okej, neki ljudi se zasiti, jednostavno neće da rade više i to je to, njima je to okej, 2-3 hiljade evra mesečno. Sljedeći korak nakon toga je da pokrenete svoj biznis i tu sam ja pokrenuo svoju social media marketing agenciju gdje vi morate da nađete neke ljude koji će vama da pomognu kod toga. Znači, tražite ljude, vi ćete već toliko dugo biti u tom website dizajnu kada dođete na primjer na tih 3-4 hiljade evra mesečno koje konstantno zarađujete, vi ćete već poznavati dosta ljudi, ok, treba mi pomoć, sad mi treba još jedan dizajner, imam previše klijenata, ne mogu više sam da ih radim, ali tom dizajneru ću ja da plaćam mesečno 1000 evra, a klijentima ću naplaćivati 1000 evra po websiteu, da kažemo da on može da uradi 3 websitea za mjesec dana, to je njegov maksimum, znači on će da dobije 1000 evra za ta 3 websitea, a vama će klijenta dati 3000 evra, znači 2000 evra će ide vama. I tako radite team membere, znači imate team membere koji se bave tim stvarima, tako da to je, na primjer, neki sljedeći korak, da sad ne idem mnogo, mnogo duboko u to. Ovo je nešto što bi ja uradio korak po korak da nemam dinara u džepu. I svako može to da uradi, svako može da promeni sebi život. Znači, svako od nas je bio u situaciji da nema dinara u džepu. Ja kad sam bio na koleđu u Americi, nisam imao dinara u džepu, morao sam to da promenim. Jednostavno, morao sam da nađem način da zaradim pare. Dosta ljudi jednostavno u još goroj situaciji od mene. Znači, ja sam bio na koleđu nekom tamo, sam bar imao neku sigurnost, ali opet sam se ja izborio s tim. Znači, ima ljudi koji su u još goroj situaciji. Jednostavno, istina je to da što ste u goroj situaciji, jače ćete da grizete da što pre to promenite. Jednostavno, tako da ukoliko ste u nekoj lošoj situaciji, treba da prihvatite da ste vi u lošoj situaciji. Ali to ne znači da vi ne trebate da uradite ništa po tom pitanju. Znači, vi morate da naterate sebe da promenite to. Morate. Znači, jednostavno, to je na vama. Imate sve korake, sada na vama je da to promenite. Tako da, ukoliko ste zainteresovani za još informacija o SMMA-u i o online zaradi, zapratite me na Instagramu Aleksa X Jovanović i tu možete da dobijete više informacija o svemu. Također ću ostaviti link za moj Instagram u opisu profila i link za moj website u opisu, ne profila, nego u opisu videa. Tako da možete da bacite pogled na to kada završite gledanje ovog videa. Tako da to je to. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste izvukli nešto iz ovoga i nadam se da ste se motivisali da promenite svoj život. Tako da to je to. Vidimo se u sljedećem klipu.